Pojela si bombija, mala. Još malo. Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste? Sada je subota, 6. avgust, što bi braća Hrvati rekli kolovoz. Zašto kolovoz? Zato što svi putuju i zato što u Hrvatskoj gde god da kreneš stigneš na more. Samo pičiš pravo. Mi ovde možda nemamo more, ali ja volim da sam u mom gradu u avgustu, kada nema mnogo gužve, kad svi odu svojim kućama, kad je onako lepo, lagano, sunčano. Tako da, uživajte u ovom danu. Vlog iz Beograda. Jedno divno mjesto za doručak, Trudbenik. Ovdje smo moja ekipa i ja izblejali godinama, brate. Godinama, što ovdje na tribinama, što tamo, vidiš tamo one klupice. E, tu, brate. Tu je palo klošarenje par godina. Ne možete ima za doručak. Daj tu pored mora da sednemo, a? O, zelenog mora. Aha. Kako se kod nas uvijek dobro jelo. Rodila majka junaka i onda mu daje da jede, brate, da ne ide u rat svaki dan. Uff, mala ispravka, brate, nije ovo baš hrana za rat. Ovo je više da pojedeš, onda da odspavaš jedno 3-4 čuke pa da se dogovorimo. Da li ćemo da... Meni dođe sad dok šetam ovako da malo izblejim na svaki 30 metara. Ne možeš da odoliš, brate, zato sad sledi kafa, najbolja na svetu. Možda i to, ne znam da li je tad bila kafa toliko jaka. Vratno jeste. Gde si ja? Gde si, Dobrice? Gde si? Gde si, kakav si lijep, vidi ga. Idemo na more, do Crne Gore. A, brate, oko sam pomao. Evo ga, ljudi, na Dorćolu posle skoro 2 mjeseca. Nikad nisam bio odsutan ovoliko od kući i baš razmišljam sada o tome. Svi mi imamo ideju da idemo na neka daleka putovanja, da ostanemo mjesec, mjesec i po 2, 6, 10 i tako dalje. Ti mi vjerojatno to odlažemo, ajde svi mi, ja u svakom slučaju. Kao samo još ovo, pa ću to, samo još ovo, pa ću to. U jednom trenutku kad sam to prestao, krenulo su stvarno da mi se događaju stvari zbog kojih znam da mi je život sadržajniji, zbog kojih se osjećam da mi je život duži. To mi mislim da je strava stvar. Dakle, nemoj odlagati, pogotovo ako imaš uslova. Trudi se da malo, malo pa da odeš negde. Trudi se i da napraviš sebi neka duža, dalja putovanja. To je bukvalno jedan mali život u celom životu. Pogotovo ako odeš na drugo govorno područje, pogotovo ako odeš sam. Ja nisam u ovom slučaju to radio, ali osjećam se kao da jesam i ono. Spreman sam za sve što sledi. U svakom slučaju sledi dosta toga lepog. I u ovoj našoj priči, i u ovoj mojoj pričici. Alo, ne diraj mi gepek, dečko. Čuješ bre, to je sve moje. Čekiram ti gepek. A što imamo novo svitlo, kako će kancelarizacija da radi sada? Elitni fitness, da vidimo šta se radi. Bej, moja džukela, džukela moja. Prazno, bato. Sad ti ono među vreme, brate, među vreme. Nema nikoga, sad će se ubijemo. Ćao, Džengra. Čuvam kuću, čuvam kuću. Gde si, Džengra? A, što to, brate? Moram pokažeš dominaciju, a? Moram dominaciju da pokažeš, brate. Kaka dominacija, brate? Strašno, vidi, brate, strašno. Vidi, brate, koliko si blakav, brate, ne mogu da dominiram tako. Tak, jebi ga, brate, ne možeš, realno, ne. Alfa, alfa priča. A ova ljubav, skerovi. A ovde burazeru, vidi kakva je sala, jedino ovaj što je okačio na bajs ova sranja, inače vidi koja sala, ordinacija, vrate, ordinacija. Ljudi, već sam vam pričao da je ovo naša Smart Coach sala, Smart Coach Headquarters, Smart Coach u suštini platforma za online saradnju. Treniraš po našem programu, pravljenom za tebe, dobijaš sve što ti treba, savete u vezi ishrane, u vezi životnih navika, u vezi svega drugog, ili treniraš ovde, ili dođeš ovde na testiranje. Zašto? Zašto ovde način? Realno jeste. Ja ne izlazim iz ove sale, samo ovde treniram. E, brate, sad je došao trenutak da se malo nađemo u kancelariji. Koliko dugo niste bili kod mene u kancelariji? Baš dugo, ali nisam ni ja, nemate šta ni da vidite. Šalim se, ima studio nam opremljen high-tech tehnologijom. Dakle, sada će moja onako faca na kojoj se vidi života. Neko bi to rekao, neko bi rekao, Rošave, vidi kakav si, na šta liči. Pogotovo od kad je Instagram uveo ono da na bazi interesa, ne na bazi koga pratiš, ti izlazi sve i svašta. Tako da ono, često mi se dogodi da neko zaluta na mom profilu i ne kapira celu priču, ne kapira koji sam gotivac. Nego, brate, tu nam je setup, ja, sine.
Gle ovo, brate, ne želim da bude ovako, nego ovako. E, sad će vidite, dakle imamo novo svetlo, da me malo opegla, imamo ovo, sad ću se namestim i taram, gledaj sad. Taram! Jel vidiš, brate, a? Imamo sada svetlo, imamo sve, studio nam opremljen high-tech tehnologijom, studio nam okrečen bojom najnovi. Ko nije čuo ovu pesmu od Ajsni Grutina, možda ne treba ni da je čuje. Znate koji trip? U jednom trenutku svog života sam toliko dobro znao sve pesme Ajsni Grutina na pamet, da sam bio iz fazona, kad bih bilo šta u životu znao kao pesme Ajsni Grutina, ja bih bio ekspert, bio bih milioner i tako dalje. To se malo promijenilo, neke druge stvari sam naučio, nisam zaboravio ove pesme, nemam šta da vam poručim po tom pitanju, osim da znate da znam i gotivim taj fazon i da dosta toga što ja pričam je zasnovano na Bad Copiju, Burazerima, na Banetu, Sunshineu i svemu ostalom, tako da kad čujete taj moj slang i sve ostalo, deo donosim iz kraja, deo iz drugih krajeva u kojima sam bleo, deo od sebe, deo još malo tu sa ulice pokupljeno, u svakom slučaju sam dosta toga ismislio. Idemo dalje, da, ovaj klip ćemo da iskoristimo, nisam dugo snimao vlogove, koristit ćemo ovo da malo popričamo o nekim novostima, o nekim vestima, šta se tu događa sve, od kad sam došao s mora, vidjeli ste sam bio u Banja Luci, posle Splita, život me malo challenge-o, vidjeli ste onaj klip sa kiropraktičarom, sa dobrim bandalom, život me malo challenge-o, svašta nešto se menja, svašta nešto se događa, nešto znate, vidjeli ste i u ovom videu, nešto ne znate, naravno, ja se ne bavim snimanjem takvih klipova, kod mene nema drame, ovo se ne zasniva na meni, nego se zasniva pre svega na besplatnim informacijama koje dobijate da popravite svoj način života, svoje navike, ishranu, trening, sve ostalo i uz to naravno furamo jednu mnogo dobru priču, pravimo društvo superhumana. Ja sam mnogo srećan zbog toga i ovo neverovatno raste, vidite da sam malo aktivniji na Instagramu u zadnje vrijeme, iskreno jer mi je to lakše. Nisam uspio baš još dobro se organizujem od kad sam u BG-u, renoviram gajbu. Sad ćemo kad završimo ovdje da idemo da renoviramo gajbu, uskoro ćemo da izvučemo u ovom videu i dobitnik je Dario, daj vam je slow motion. Giveaway-a kregatina, dakle, podelili smo 3 paketa kregatina i to će reći moj brat Nemanja, ali prvo da popričamo o nekim stvarima, imam jednu srećnu vest, a to je Noko Bloody Orange, znači to je Noko Fanta, brate, ja već 2-3 godine urgiram za ovaj ukus, bio sam uvek u fazonu da nam se ovo slaže sa paletom ukusa, ovo je jedan lep ukus, lepši po meni od Fante i sigurno dobar za rotaciju, iskreno Sunny Soda mi je lepša, ali u rotaciji mislim da ovo treba probati, mislim da je super. Znate da sam ja the Noko guy, tako da mali giveaway u ovom vlogu, u ovom videu, six pack će dobiti jedan random komentar dole, dakle udarite neki komentar, nemojte da bude samo ono prvi ili komentar ili nešto, nego nešto napiši, nešto gotivno, ja bi da random ipak izaberem nekog od tih koji stvarno učestvuju, a ne ono kao jure free stuff, tako da eto, six pack ide nekome ko komentariše dole. Druga stvar, moji drugari iz firme Gramina su čuli, pričao sam malo i na Instagramu i ovdje i onde o CBD ulju. Ja sam to ranije koristio i ono što mogu da vam kažem, znate i sami šta je CBD ulje, dakle to je ulje konoplje, ono je legalno i napravljeno je tako, mislim napravljeno je tako, naš sistem, ceo čovjek je napravljen tako da u svojim kanabinoidnim sistemima ima receptore za to i konkretno CBD ulje nam pomaže da bolje spavamo, da imamo manje upala, da budemo bolje raspoloženi i tako dalje. Neko vrijeme nisam koristio CBD, ali sam njihovo ulje koristio i oni su na konto toga u jednom trenutku kad su me provalili na ovim mrežama, bili u fazonu sad ćemo da pošaljemo bratu Vuku i tako dalje. To neće milom, to će silom. Da, evo šta su mi poslali. Znam da su mi poslali CBD ulje, da se ne foliram sad da se iznenađujem nešto. O, nisam znao da su ga ovako dobro upakovali, brate. Znači, kutija u kutiji, to je ono i Gramina mašnica. Da, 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 proizvodi od industrijske konoplje. Inače, za vašu informaciju, ima brdo proizvoda, sapuna, tekstil se pravi od industrijske konoplje, grade se kuće od industrijske konoplje i u jednom trenutku kad je konoplja zabranjena, jer kao ne znam nija šta, ja kad sad napravim tu paralelu, ja mislim da je nju zabranio neko ko je provalio da to je ekstra lekovita stvar, da je ekstra izdržljiva i da sve i svašta može se pravi nije. A što se tiče poklona od Gramine, vidite i sami rate, shower gel, znači prirodni shower gel od hempa, gel plus CBD, šampon plus CBD, brate, dođe mi odmah se ovo
oznojim pa da se kupam. I uljce. CBD uljce se inače pije nekoliko kapi pred spavanje. Da, ovo je 10% CBD-a. THC-a ima do 0,2%, znači nije psihoaktivno. Ništa ono se ne naduvaš od toga. Nego ti samo pomaže u oporavku, pomaže ti protivupalno, pomaže ti za spavanje. I super. Hvala burazerima. Gotivim ovu stvar i mogu vam reći da sam odmah uzeo dve kapi, zašto se danas osjećam malo onako umorno. I to je to. Ukus onako neobičan. U svakom slučaju mislim da to treba probati. Konačno je legalna stvar i u svetu crossfita, u svetu sporta već se to mnogo koristi. Tako da probajte, dajte šansu CBD-u. Hvala ekipi iz Gramine koja mi je poslala ovo sve. Reći ću vam u nekom trenutku šta je bilo i sa šamponima. Verovatno ću i na storijima na Instagramu to da podelim. Idemo na sljedeću stvar. Preko braće iz Volta. Pričali smo već o Voltu. Znači servis za dostavu hrane. Odeš na aplikaciju, dostavljaju ti hranu. Ali dostavljaju ti iz prodavnice, iz Maxija, knjižare. Ja kad ne znam šta kome da poklonim za rođendan, ja mu uzmem atomske navike. Ja mislim da je Delphi knjižara, nije ni bitno. I mom treneru Marku Kraljeviću je rođendan danas. Ću ja da izudaram posvetu, vrate, i sve mi oni rešili. Ja samo pišem posvetu i da vidimo šta mu napišem. Dragi Kraljega, ti si skup tvojih navika, pojedi ovih 255 stranica i bit ćeš još bolji skup svega u životu, brat Vuk. To je to, Vukojega. Čirilica, brate, jebi ga, tako pišem. Za braću iz Hrvatske to je kao na ruskom, ali šta ja da radim. I eto tako, prošli smo te neke novosti, prošli smo sve i svašta. I sad je vreme da odemo do gajbe. Majstori su se javili, traže lovu, brate, a ja idem da pogledam o čemu se to radi. Tako da, idemo zajedno, a? Lepi moj Dorčo, lepo je vratiti se ovdje i lepo je bre biti u sred leta ovako. Znači svi vi koji ste u fazonu da je previše vruće svake godine i u jednom trenutku ovako vrući, ne treba reći da je previše. Mi smo bre napravljeni bre da možemo i na 50 stepeni. Lepo bre ideš, uživaš, znojiš se i to je to. Šta fali, malo sratešna zemba. To je to. E bre, što mene podsjetite, demencija uradila svoje. Dakle, moj brat Nemanja Milović, koji me inače ubacio u Kregatin priču, jako sam zadovoljan zbog toga, jer stvarno dobio sam nešto na čemu mogu da radim onako prirodno, da jednostavno ne moram da izmišljam priču, nego da sam deo te priče, jer već dugo ni ne radim ništa što nema veze sa mojom suštinom. Tako da hvala mu na tome, to je stvarno i dobra prilika i dobro okruženje i sve. Sad kad smo napravili onaj giveaway u prošlom videu, sjećate se Slow Motion Dario. Dogovorili smo se da on izvuče nasumično troje ljudi, tako da u ovom trenutku prebacujemo na njegov kadar da on izvuče troje koji su dobitnici giveaway-a. I eto mene kod mog brata Vučine u vlogu. Gdje ste bre ljudi, šta se radi? Evo ovih mojih 5 minuta kod Vuka, jednog Vuka u vlogu. I zašto sam ja tu? Ovako malo zablejim, se zeba. Ajde izvučem tri dobitnika. Dobitnika Kregatina naravno. Tatjana Brbović. Tatjana što mi ukrala foru. Meni ko ukrade foru, meni je to skroz cool. To mi prijatelj, fora u balansu. Ta je fora skroz cool. Pera Pera, drugi pobjednik. Kaže, dajte to čudo da se proba. Pero, to jeste čudo, nešto revolucionarno, nešto novo. Treba se proba. Broj 3, Marko Orsos. Pobjednik broj 3 je Mare koji nam je Vučine rekao da smo gospoda. Gospoda baby. Mare, gospodine, hvala ti puno. Ti si treći. Sretni dobitnik kutije Kregatina, javljajte utiske, šta da vam kažem, uživajte u vlogu Vuka, ja ću se sklonim za 3, 2, 1. To je to, sad idemo do mene da vidimo šta su majstori uradili, dogovor je bio 10-15 dana, evo nas, dan 38, sva sreće, imam gdje da bude. Pošto mi završavamo renoviranje koje traje 40 dana, objasnili smo im neke stvari, ovo je čisto da znate neko novi ko kreće sad da renovira, ludara. To znači da ako čujete da je neko poludeo i bacio bombu kod mene u zgradi, to je u suštini zbog mog renoviranja, koje se onda produžilo na još jedno renoviranje. Zavisi neko ti roka Hill Team 2 mjeseca. Celo leto. Dobar dan u kuću, gdje si bre bato, a? Šta, slaba srčka, a? Umor, brate, umor. A ovo, brate? Od sad sam kadar, brate, da radim svaku jutru po 500 zgibova. Dobar dan, brate. Ćao. Moj, šta ima unutra? Evo, lak. A, je.
A u klonjau, u vrate, minimum dve vece šore. Dobar dan. Dobar dan. Šale se, ovo jedno je bidej. Zato što smo tako u mogućnosti. Ovde će, dakle, dobro, ovo se neće videti, ovde će da bude mali džim. Znači, tu će da budu crni kettlebellovi, crni tegovi, crno, sve crno, crno, tu malo jedno gledalo. I to je to. Ovde, belo, tu će da budu police sa knjigama, a ovo će da bude najlepši šareni zid na svetu. Tu ću da stavim jedno 3 ili 4, pa puta 3 reda, ovako slike i život. Naranđaste, crvene, ljubičaste, zelene, plave, žuto, vidjet ćete, ovde će da bude najjače. Generalno, bit će to jedno lepo mesto, ovako kad budeš gledao pozadini i moju glavuđu kako priča. E, kad smo već kod ovog renoviranja, rekao sam vam, 10 do 15 dana, traje već 40. Ja nisam u frci zbog toga, niti ovo mojom krivicom, ali eto, par saveta koje možete da iskoristi. Kad renoviraš, moraš imati dobar, detaljan plan rada sa dobrim ljudima koji su koliko toliko od reči. To je prva stvar. Druga stvar, koliko god vremena računaš da će to da traje, dodaj mu jedno 50%. I treća, vrlo važna stvar, nemoj da plaćaš ljude pre nego što završe svoj posao. Jer onda oni uzmu lovu na 3 mesta i odu da odrade na 3 mesta. A situacija je takva da tebi vreme igra ulogu. Tako da nemoj to sebi da dozvoliš, nego jednostavno probaj da držiš stvari u svojim rukama i budi siguran da se ne nerviraš. Opala! Situacija je idealna, Borazeru. Ovde ćemo da završimo ovaj video. Dakle, vreme je da se istrenira. Hvala vam što ste bili uz mene u ovom videu. Učestvujte u Noko giveaway-u. Šta vas košta? Six pack Noko oranža, to je prava stvar. Pozdravljam vas, brat. Vidimo se ovih dana. Ja mislim da ću da se sredim ovih dana i da će klipovi opet postati redovi. Vidimo se, drugari. Uživajte u kadrovima s treninga. Woo-hoo-hoo-hoo.